Prošla godina, uprkos koroni, proslavili su 4 decenije rada koncertom na Kalemegdanu. Ove godine prvi put sviraju u Kombank dvorani i to u akustičnoj verziji. Prvi takav koncert su održali u Sava centru pre više od 4 godine. E, po čemu će se ovaj 11. februar razlikovati od prethodnih, koje rock pesme dobro zvuče i bez struje i uz gudače možda? Da li je 10 dana pred koncert gotova playlista? To pitamo Gorana Šepu Galeta, on je frontman benda Kerber, javlja nam se uživo iz Niša. Dobro jutro i dobar dan. Kako ste? Dobar dan, Jovana, dobar dan tebi, dobar dan svima koji nas gledaju. Pa playlista nije gotova još uvek je onako češljamo, ali bit će ovih dana. Znači, još gledamo kako koja pesma leži celoj ekipi. Drugo, kakva je razlika između ovog i onog koncerta pre 4 godine? Pa 4 godine smo stari. I valjda smo i mudri. Je li to dobro ili loše? Dobro. Ide na dobro, ne ide na bes nikako, ide na dobro. E, pa to je važno. E, ali ja recimo... Čovjek odrasta izgleda. Da, ali ja onako kao like, sad kad čujem akustične verzije, odnosno neke pesme uz gudače, onda kažem, pa dobro, će to biti onaj zvuk poznati Kerbera na tom koncertu. Šta biste vi rekli meni kao lajku? Prvo, daleko si ti od lajka. Ne možeš nikako biti lajk. Malo onako sa strane posmatra. Ima ko da te edukuje, tako da nema potrebe da probaš da budeš lajk. Pa razlika postoji u emociji. Emotivniji je koncert kad se radi bez struje, kad se radi ovako akustično. Znači, mnogo dinamike ima na tom polju, mnogo emocija koje se ne mogu sakriti. Znači, mnogo trenutaka, ja to kažem, nekad umetnost jeste trenutak, ne možeš uvijek biti isti, i ovakvi koncerti ti dozvoljavaju da u tom trenutku budeš ono što jesi. Znači, to je malo nepredviđeno šta se dogodi, a ta emocija treba se kontroliša. I vrlo je teško nju kontrolisati, ona je dobra, svakako je dobra i direktna i u takvim salama prepoznatljiva. Spas, kako da pronađem spas. Dajte malo da čujemo pesmu. Potpuno je. Malo se pojaviš pa se zalediš. Ajde, pustite muziku malo. Gde nam sreća stanuje. Koje čuva ključeve. Pronađi mesto. Zapis ostavi, podigni glavu. Jel se čujemo sad? Da. E, pa da, malo nam teže ide sa ovim vezama. Lakše uspostavimo vezu s Kinom nego sa Nišom ili Leskovcem, veruj mi. E, ali zato je moje pitanje za tebe, kad ti dolaziš u Beograd? To me interesuje. Pa ja sam pre 2 dana bio u Beogradu na preskonferenciji. Ovih 7 dana smo ipak malo zbog korone, zbog svega odlučili da pravimo neku vrstu karantina. Dobre. Sem proba, ja upravo sada idem na probu i uvečeras... Znači, nisu vam probe online? Probe. Dobro. ne, ovaj put ne. Živa priča je u pitanju, svakodnevna priča i zbog toga smo vezani malo za grad u kome živimo. Tu se svi skupljamo i pred sam koncert nećemo dolaziti. Znači, samo na dan koncerta ćemo biti u Beogradu od ujutro, da bi pripremili sa tehnikom sve to što smo planirali. E, pa dobro, znači to je 11. dolazite, znači onda moje sljedeće pitanje, jel se vidimo pre koncerta, ne stoji, ali da nam se ne bi zamrzavao i odmrzavao u slici, ja ću da ti se mnogo zahvalim što si se uključio u naš program i onda se dogovorimo da dođeš ovde posle koncerta, jer ti spadaš u onu vrstu muzičara kojima ne treba priča pred koncert, nego treba nama priča da čujemo kako je bilo svima nama koji volimo ono što vi radite. 41. godina tek, a toliko toga je pred vama, da. Kao Grand Slamovi se nižu onako, to je to. Hvala puno na pozivu, hvala što ste me ispoštovali i vidimo se prvom narednom prilikom direktno u studiju. Hvala, dogovoreno i mnogo sreće. Dakle, 11. februar, Kombank dvorana, verovali ili ne, prvi put. Mislim, grupa Kerber, ali to je stvarno neverovatan podatak bio za mene.